Čujemo se, Borivoje, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima iz Pirotskog centra za socijalni rad. Predstavnici centra bili su na jednoj međunarodnoj konferenciji koja je održana pre nekoliko dana u Beogradu i govorilo se o unapređenju sistema socijalne i dečije zaštite u Srbiji. O tome detaljnije u narednim minutima sa direktorkom Centra za socijalni rad u Pirotu, Marijom Vasić. Direktorka, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro, hvala i vama. O čemu se konkretno govorilo, u kojim oblastima može da se unapredi sistem socijalne i dečije zaštite u Srbiji? Protekle nedelje je u Beogradu održana jedna veoma značajna konferencija, konferencija međunarodnog karaktera, gde smo učestvovali i mi kao predstavnici jednog istraživačkog tima, naime supervizor, izabrani su iz cele Srbije i supervizori koji su među najboljima u Srbiji, kod nas je to bila Nela Colić i učestvovali smo u jednoj, kažem, finalnoj konferenciji koja je imala za cilj da da razmenu iskustava u unapređenju ljudskih resursa u socijalnoj i dečijoj zaštiti. Ovo je jako značajna konferencija s obzirom da je učestvovali predstavnici iz regiona. Pre svega moram da kažem da je konferenciju otvorio ministar Zoran Đorđević, da su učestvovali, kažem, veoma eminentni stručnjaci. Tu je prisustvovala i dala svoje izlaganje direktorka kancelarije UNICEF-a Regina de Dominicis. Takođe su bili predstavnici Švedske, Irske, visoki predstavnici vlada, znači i ministarstava koji se bave ovom oblašću. Takođe je bio, znači, specijalista za dečiju zaštitu UNICEF-a regionalne konferencije za Evropu i Centralnu Aziju, Penny Kakama, koji je dao svoj osvrt na prvu konferenciju koja je bila u Rumuniji, odakle se i počelo, znači, sa izradom određene strategije, sa izradom uopšte elemenata koje će doprineti unapređenju ljudskih resursa. Takođe su bili predstavnici poverenice za ljudska i manjinska prava pri vladi, gospođa Suzana Paunović, kao i predstavnici ministarstva i vlade Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Albanije. Sad, prisustvo svih tih visočkih zvaničnika i stručnjaka iz nekoliko zemalja zapravo i govori u prilog tome koliko je ovo značajna tema za oblast socijalne zaštite. Pomenuli ste i razmenu iskustava, kakvi su zaključci u tom domenu, u toj oblasti? Upravo tako, ja sam namerno navela sve predstavnike iz razloga da se zna kakva je to, koja konferencija je bila sa kakvim sve zvučnim imenima iz ove oblasti. A mogu da kažem da su, mi smo dva dana radili, što u plenumu, što po grupama, i mogu da kažem da smo došli do određenih zaključaka koji će verovatno poboljšati sistem socijalne zaštite u Srbiji. Razmenjena su iskustva, kažem, što je veoma značajno sa zemljama regiona, s obzirom da negde smo mi skoro svi u istom problemu. Interesantno je bilo izlaganje predstavnika Švedske, gde smo očekivali da je njihov sistem mnogo napredniji od našeg, da tako kažem. Međutim, i oni dele iste probleme sa nama, odliv socijalnih radnika, veoma težak posao, znači sve ono, malte nešto što jeste i prisutno u Srbiji. Tako da je na osnovu plenarnog rada i rada po grupama u kojima smo učestvovali došlo do određenih zaključaka koje će se modifikovati i koje će dalje ići u proceduru da se donesu određeni strateški dokumenti koji će, kažem, poboljšati sve resurse koji se bave socijalnom zaštitom. Ja moram da kažem da ovakve konferencije su veoma značajne i mi smo izuzetno zadovoljni kada dobijemo poziv na ovako značajnim konferencijama, s obzirom da je bitno ono što se tu donese kao zaključak, to su neke, da tako kažem, preteče nove socijalne zaštite, i moram da kažem da takođe je konferencija bila skoncentrisana na jedan deo konferencije na 30 godina od konvencije o pravima, od usvajanja, ratifikovanja konvencije o pravima deteta,
te su znači i prava deteta bila zastupljena u velikoj meri na ovoj konferenciji, a znači predstavnici UNICEF-a, UNESCO-a i drugih organizacija takođe su dali značajan doprinos ovoj temi. Kada govorimo, eto i rekli ste koliko su značajne ove konferencije i unapređenje tih ljudskih resursa, činjenica je da su radnici socijalne zaštite, eto bar u Pirotu, bili jedno od deficitarnih zanimanja. Kako se može, kako da podstaknete mlade da krenu da se bave ovim poslom? I nedavno, eto i u Nišu od pred par godina i na Niškom univerzitetu školuju se budući radnici u socijalnoj zaštiti. Da, mi smo, jedna od tema je bila šta i kako obrazovati socijalne radnike i kako privući, znači, socijalne radnike, da, odnosno mlade ljude, da se odluče za poziv socijalnog radnika. I u tu svrhu je bio direktor dva privatna fakulteta u Beogradu koji se bave obrazovanjem socijalnih radnika i u toj razmeni iskustava sa predstavnicima zemalja iz regiona takođe je raspravljano, znači, o elementima koji treba možda da se uvedu na ove visokoškolske ustanove kako bi one regrutovale kadrove koji su spremni da se bave socijalnom zaštitom. To je, znači, onaj prvi jedan deo, kako privući mlade ljude da se školuju, odnosno da se opredele za poziv socijalnog radnika. A drugi interesantni deo je ovo što ste vi postavili pitanje, kako ih privući da rade u sistemu socijalne zaštite. Puno se radi na tome. Ministarstvo, znači, poklanja veliku pažnju da unapredi uslove rada u socijalnoj zaštiti, a s obzirom da dokod je problema, biće i moraće imati potrebe za socijalnim radnicima i za ovom profesijom, a to je, verujte mi, u daljem periodu, sada će morati, znači, oni i da budu upošljavani ne samo u centre za socijalni rad, već i u druge oblasti, jer oni su neko ko se bavi takvom problematikom koja u mnogome može, znači, dati doprinos razvoju dobrog društva. Jer kakvu socijalnu politiku imate, tako vam je razvijeno i društvo. Ono što jeste i najavljuje se ovih dana i minulih meseci iz ministarstva jeste izrada socijalnih karata. Šta to zapravo znači i koliko će značiti za ceo sistem socijalne zaštite? Izrada socijalnih karata će biti značajna za poboljšanje, odnosno targetiranje porodica u sistemu socijalne zaštite. Na jedan dobar način biće povezane institucije koje imaju, znači, udela uopšte u, da tako kažem, razvoju porodice, u svim tim elementima koje porodica mora da ima. I socijalne karte će biti dobar element koji će olakšati rad svih nas koji se bavimo, znači, porodicom, pojedincem koji jesu u stanju socijalne potrebe. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, predstavnici centra učestvovali su u radu ove međunarodne konferencije koja je održana u Beogradu, druga po redu o ovoj temi i o problemima svih socijalnih radnika, možemo da kažemo, u ovom delu Evrope, a takođe čuli ste i koliko će izrada socijalnih karata značiti za sistem socijalne zaštite u Srbiji.